imate zlatne ruke. Tako kažu. Kad se pročuje po zgradi, ma nećete imati odmora. Kakvi lekovi, samo gutam i ništa. Od sad. Komšije renoviraju stan. Da renoviraju stan, da sad bi celu zgradu sredili. Od njih niko ne može da spava celu noć. Pa šta je onda? Nikti ko vidi, niti ko poznaje, ni sa kim se ne druže. U redu je, komšinice, prvi tretman je besplatan. Vidim da se razumete u marketing. To važi za svaku mušteriju. A sa vas su moje vrata uvek otvorena. Hvala, vidimo se već za vikend. Prijatno, komšinice. Prijatno. Dobroveče, ja sam vaš novi komšija, pa sam mislio da mi prve komšije budu i prve mušterije. Dolazio sam juče, ali nije vas bilo. A vi ste? Maser, evo ovde sve piše. Radim relaks, šijacu, parcijalnu masažu. Ne mogu da verujem. Ružice? Zorane, zašto držiš čoveka na vratima? Vladimir, moj bivši kolega. Zoran. Otkaz, a? A ne, pre bih rekla da je on nama dao otkaz. Pa sećaš se, pričala sam ti o tome, još uvek svi pričaju o njemu. Ja još nisam čuo da je neko dao otkaz na tako dobro mesto. A kako za koga? I sad si maser. A vidiš, ja bol više i ne osjećam. Pa, to je najgora faza, ali uz dobru terapiju... Mada, ni ja bol više ne osjećam. Vladimire, duguješ mi svoju priču, ali mi sada žurimo... Da, žurimo, igramo tenis četvrtko. Da. A, ja sam nekad bio najbolji. Da, to znamo. Vidimo se. Uživajte, moje vrata su vam uvek otvorene. Hvala. Zdravo. Vidimo se za vikend. Ćao. Ćao. Insistiram da investicija u projekat ove veličine ne sme da bude ispod 10 miliona. Dobro, a koja je vaša ekspertiza? I dalje stojim pri onom što sam rekla na prošlom sastanku. Projekat ima dugoročnu vrednost i mi našu firmu moramo ojačati na našem tržištu. Međutim, investicija od 10 miliona evra nije realna. Dobro, a koja jeste? 8 miliona. Da li se svi slažu? Upravni odbor će odlučiti o ovome. A vama hvala na analizama i predlozima. Ružici se posebno zahvaljujem. Sastanak je završen. Da, jeste. Tržište se upravo prepolovilo. Evo, FKZ je pao za 20, a APN, samo da pogledam, 30.000. Ne, 38 maksimum. Okej, okay. Prodato. Postali ste ponosan vlasnik, da. Prijetno. Javit ću ti čim sazvam. Sigma je pala za 2. Jutros. Slušaj, kupi Sigma pala je za 2. Pa da, puštaju mamac. Ne, do kraja nedelje ide 2% gore, a onda smo dobri za oko 2,5 miliona. Da, ajde, vidimo se. Ljubav i celina, to je lepo, ljubav i celina, težnja ka celini. Bog je celina, trojica, i opet težnja, opet borba, prema celini, između ostalog i brak,
daje mogućnost, ono vaše pitanje lepo monaštvo i brak, daje mogućnost jedno i drugo, daje mogućnost stvaranja celine. Da, evo samo još jedno pitanje pa će krenuti uključenje gledalaca. Jedan od otaca crkve... potrebu za onim koga volimo i istovremeno potrebu za nekim da nas voli. Ne, naravno. Izvolite. Piće ili masaža? A može i jedno i drugo. Prvo masaža. Ajde, sedi da pripremi se. Pre neki dan Zoran i ja smo baš bili u gužvi. Eto, ja sam uhvatila prvi slobodan trenutak da dođem. A gde si ti nestao? Šta se desilo sa tobom? Koji ćeš uljek? Imam naranđu, čokoladu, lavandu, ruzmarin. Može ruzmarin. E? Ko je pobedio? U čemu? U tenisu. Ja sam na to već zaboravila. Ne čudi me s obzirom da radiš 10 sati, ne. Kako znaš? Odaju ti podočnjaci, ja i ne verujem da sistem nešto puno promeni. Još i gore. Cede nas kao limu. Ja sam se izvukao, kako ti izdržavaš? Ja volim svoj posao. Hoćemo relaks. Može, to dobro zvuči. Nadam se da ti nije problem da se skineš u donji veš. Naravno da ne. Za dobru masažu skinula bih si i golu. Za sad ne treba. I kako je tebi, Zoran? Okej. Imamo dobru platu, imamo stalan posao, otplaćujemo stan, imamo kola. To je to. I uskoro se bliži venčanje. Ne baš. Pre godišnjica braka. Venčani smo. Zoran i ja se međusobno masiramo, ali ne pomaže. Važna je učestalost. Barem jednom nedeljno. Imaš neku masnicu ovde? Gde? Evo ovde. Stvarno? Možda si tenisa. Zna li Zoran za... ono večer. Pričala sam mu samo o tvom otkazu. Ipak je to bilo samo jedno večer, zar ne? A jesi li ti rekao svojoj devojci? Nemam devojku. Još nije naišla neka koja će tebe da smiri. Naišla je jedna. I? Pa i ja tada nisam bio spreman da se posvetim u potpunosti. A sada? Sada devojke nisu na listi mojih prioriteta. E pa kada budu, javi se. Znaš da imam dosta slobodnih drugarica.
uđi. Ne mogu, žurim. Kako ti je raspored tretmana za danas? Sve sam završio, što? Sjajno. Volim te na tenis. Ajde, molim te. Zoran ima neki sastanak, a ne bih baš da ispali Milo i Darka. A nisam uzeo reket u ruke skoro 2 godine. Pa ni mi nismo neki igrači. A nemam ni reket. Uzet ćeš Zorana. Ajde. Ajde, molim te. Pa kao nekada da igramo opet zajedno. Okej? Okay? Boli? Vidiš kako se sve okreće. Sada je došao na mene red. Za šta? Pa za masažu. No, okej, u redu je. Pa da, insistiram. Te ovde boli? Ceo list. Ipak sam ja kriva za to, zar ne? Kada te je poslednji put neko masirao? Ne sjećam se. Ajde, više polazi. Posao sa Nemcima je zaključen. Upravni odbor je prihvatio Ružicin zaključak i procenu. Znate, 2 miliona evra u vreme krize je kao 20 kada je normalno stanje. Eto toliko. Vi ostanite. Ima još lepih vesti. Unapređeni ste u savetnicu za finansijsko poslovanje. Znate, upravni odbor ceni vaše znanje i sposobnost da branite svoj stav. Malo sam zatečena. Ne znam šta da vam kažem. Molim vas, morate biti dostupni u bilo koje doba dana, bez izuzetka. Od sada vam je minus dupliran. Hvala vam. Čestitam. Sve više razumem tvoj način života. Imaš još jednu masnicu ovde. Ne sjećam se da si pala na tenisu. Verovatno sam zakačila prozor. Ti si neverovatna. I ti misliš da sam ja toliko glup? Ja ne znam o čemu pričaš. O čemu? O tebi i Zoranu. Opet te ne razumem. Ti misliš da ja ne čujem vaše svađe? Kako lomite po stanu? Svaki put dobiješ neku modricu. I sad je stvarno dosta, moram da idem. Izvini. Se bojiš, prijavi ga policiji. Ti nisi normalan.
zar ćeš da dozvoliš da ti upropasti ceo život? Šta ti znaš o tome? Ja šta treba da kažem? A? Kreten nam je upao u stan. Video te golu. Jebaće mi sve po spisku. Stani malo. Prvo obuci nešto. On misli da me zlostavljaš. Molim? Video je modrice. Kakve modrice? Video je modrice kad me je masirao. Dobro je da nam nije navukao policiju. Sam ja tebi lepo rekao da taj tip nije čist, a? Dobro, ajde smiri se. I obuci se, idemo to da raščistimo s njim odmah. Okej? Okay? Možemo li da popričamo? Dobro čoveče, jel ti imaš da kucaš? Kako tako upadaš, a? Pa smiri se, Zoran, u redu. Ma, potpuno je u pravu. Nije trebalo se mešati. Sve sam pogrešno shvatio. Mi uvek malo preteramo. Izgubimo osjećaj koliko se to čuje. Zato što smo stalno pod nekim pritiskom. Znaš i sam kako je. Da verovatno bi trebalo negde da odemo. Negde da je mir i tišina. Verovatno grešim što se opet mešam, ali imam vikendicu na Vali. Mogu da vam dam ključeve, tamo je mirno, tiho. Ni telefon nisam uzeo. Thank you.
Peo. Pepeljara. I gde ja sad ugasim? Snađi se. Vidiš da čitam.